I pasimo ljudi ovdje duške pas kruške. Kao što vidite danas ljudi igrat ćemo Minecraft. Da, napravili smo novi svijet, pa hajde odmah da počnemo. Samo da me spona na dobrom mjestu. Najgore u šumi, mislim najgore. Baš sam rekao najgore u šumi i spomnalo mi tačno šumu. Ovako ćemo rušiti. Ćemo da vidimo koliko će nam trebati. Možda napravimo kuću na drvetu. To bi bila dobra stvar. Napravit ćemo negdje na plaži kao. Znači, dobro je što ovdje nema... Ot! Mene ovo igrica trola. What the hell is that? Ovo je veliko drvo, brate. Dobro je. Ajde! Zašto sam postavio... Kako sam glup. Bar 15 drvova skupno i to će biti dovoljno za, mislim, 64 bude. Idemo gore, zašto sam vidio da ima drvo. Dosta drveća ima ovdje, brate. Mislim, dosta drveća, 3 drveća. Look. Kačemo, ali ne ulazi. Ubit ćemo vuka. Malo mi bi raspali vuk. Vidim što kažem raspali, ali... Ovo. Ne sam znao da koji toliko mogli skinuti, mislim toliko. Skinu pola srca ili srca, koliko su već skinuli u meni. What the? What? Ja slušam ovo drvo. I da napravimo wood. I da ćemo moći bar napravimo kuću od tih 64. I stick. I onda ćemo od sticka napraviti sekiru ili pickaxe. Dosta nam je samost. Možemo napravimo bar 3 stika i na primjer. Penjemo se. Tako, srušimo zemlju. Pokupimo to. Srušimo ovo lišću. Kako lako rušiti lišću. I ovdje kraj 20 luda. 20 luda, šta mi je više s ludom, ljudi već. Napravimo mi najbolje kućicu na drevetu. Napravimo ovdje kuću. Možemo ovako porušiti lišće, zato što će nam trebati dosta materijala. Mislim, lišće nam toliko nije ni potrebno, ali... Ipak može.
se napravi nešto, crafting table. Op. Eto, iskoristit ćemo svoje drvo. 64. Ovo. Ja sam spadao raje, možda sam malo preterao, ali ne veze. Ljudi, idemo ovdje da skupimo zemlju. Već ćemo moći bar da ogradimo i da napravimo da nam bude ravno. Vidite, sad još malo zemlje. 5 komada je malo. 5 komada nam je malo. Ivi, znate kako se, zašto si mi ispao glup? Jer sad neću moći na drvo da se popnem. O, šta nam na drvo nam pesak? E, pa ajde na pesak kada iskoristimo da bi do tamo došli. Blokova peska nam je dovoljno, mislim, bar. Inače, what me? Da me neko zeza, zna sam da će se ovo desiti. Jo, po 10. Zašto mi se ovo dešava, ljudi? Ovako. Smirela. Kupimo materijale i opet da ispadnemo glupi. Šalim se. Vidite kako mene neće. Pošmo od drva. Ovako. Poravnamo. Oni trebali se desiti. Nešto je ovo? What mean? What the hell? Mene neko ovdje zeza. Ali iskreno kažem. Neko mene zeza. Stavimo ovdje drvo koje nam ne treba. Jedno parče zemlje. Zašto sam to uvedio? Za jedno parče zemlje. Sotina. E tako. To se zove god spaski. Why? Zašto me neko brohe? Ljudi, mene neko zeza. Jo, imam vune. Stavimo ovdje. Ovdje. Stavimo ovdje. Ovdje. Se zagradim, a to brajde nek bar tu budu vrati. Stavimo tu. Stavimo tu.
Ajde, stavit ćemo i ovdje. Ne! Moram da požurim, baš će mrak. Ovaj nije baš toliko mrak. Inače, zove me tata da pita kad završam klip. Eko, samo da neću. Mislim, neću skoro. Joj, ljudi, šta će ovo biti? Postavimo ovdje ovako. I ovako da je zašto mnogo malo. Mislim da će biti dovoljno ovih 9 tamnih ula. Jesu da imamo ovih 40, ali ipak malo će biti šareno, nema veze. Preživljavanje, vidite. Up, a nije, isto je, stvarno. Oni su mislili da je isto, da je razlik, to nema veze. Moram da stanem na blok da bi dobili, vidite da, creeperi. Sad bi mi ubili 100%. Da nemam kuću. Neko dole, a nije pak. Ovako napravimo ovdje da bi mogli vrata. E tako, to se zove gospojki. Baklju. O, mene je neko zeza. Treba mi ugalj. Ljudi, ugalj. Ugalj mi treba. A gdje ugalj da nađem? Pite Boga. E, vidio, šta? Pogledajte, sad je tamo, sad je svjetlo. Šta? Nema se. Ovako napravimo crafting table. Jedan. Ovako stavimo tu. Ok. I napravit ćemo ovdje. Ovo će trajati. Napravit ćemo tu da bi mogli sad da stavimo blok. Pokazat ću. Evo ovako, ljudi. Uzmemo crafting table. I uzmemo da napravimo što? Šta nam treba? Sekira za farmanje drveta. Tako. I treba nam... šta nam treba, ljudi? Da uzmemo mač. Ajde, uzet ćemo jedan mač. Čest i... To je to. Uzmemo čest. A, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video svidio, lajkujte i subscribeujte se. Mi se vidimo nakon narednog videa. Pozdrav!